Šta sanjamo, šta nam se događa? Distanca između maštanja i realnosti za mnoge u životu ostane nesavladiva barijera. Neki ipak uspeju da ostvare svoje planove, ma koliko oni na prvi pogled bili ambiciozni. Možda je razlog u tome što su njihovi snovi bili realnije zasnovani ili su pak oni pronašli prohodnije puteve do svojih ideala. Odgovor na ovu dilemu dobili smo u Slatini, Mačvanskom selu koje je ne tako davno postalo baza zemljoradničke zadruge koja iz godine u godinu dokazuje da se od agrara može očekivati mnogo više. Jednostavno, spisku svega onoga o čemu je nekolicina ljudi maštala, jednog trenutka su dodali i začin od koga su očekivali da sve njihove snove učini javom. Mi smo proizvođači u principu jagodarskog voća i bobičastog. I onak smo računali da ćemo najvjerojatnije bolje naći plasman za naše proizvode ako se prva ideja je bila da se udružimo, pa da vidimo lakše pregovarati ako nekome ponudite 20 tona maline ili 70 tona. Normalno da je to sasvim drugačija priča i ekonomska. Udruženje je izazvala ekonomija. Ne ljubav, nego čista ekonomija. Znači ekonomski interes. Sljedeća ideja je bila dobro šta da radimo. I ako kroz bolje cene ne možemo da postignemo tu cenu koju mi očekujemo, hajmo da nađemo neki proizvod što da radimo za dodatnu vrednost. Pa šta ćemo da radimo dodatnu vrednost, to je sad to moglo imala tu mnogih stvari, ali ideja nam je bila kako tu te naše proizvode da što duže držimo, lagerujemo. E sada, hladnjače su relativno skupe investicije, onak smo rekli, pa daj da vidimo sušare, dehidratore, koliko dugo bogaž da stoji. I onak se ispostavilo da običasto voće dobro podnosi dehidraciju, znači nisko temperaturno sušenje, i onak smo se odlučili za to. Sljedeći potez nam je bio da ove naše Princip ili Rafaelo Kugel napravimo to, recimo sa čokoladom, napravimo neke mikseve, dodamo med i tamo. I u principu sve se to svodi do to udruživanje da mi koji proizvodimo nešto dobijemo na kraj krajeva bolju cenu ili bolji kvalitet za naš proizvod. Nema tu nekog velike filozofije. Koliko su ovakva očekivanja bila realna, pokazalo se nedugo potom. Udruženi proizvođači odjednom su postali vidljivi velikim kupcima. Čak i neki od najvećih lanaca megamarketa pokucali su na vrata zadruge Profi Agrar, a otkupne cene su krenule uzbrdo. Kako Goran kaže, tek tada smo i sami shvatili da smo zaista ozbiljni tržišni igrači. Mi smo kao zadruga prošle godine za naše proizvode, recimo, ajde budem skroman, jedno 10% veću otkupnu cijenu postigli ili 8% u proseku nego ostali za naše kooperante, što je opet ok. Ako je prosek, recimo, neke cene bio maline, recimo 240, 250 dinara prošle godine, ako su naši zadrugari dobili 270, pa po toni puta 1000 kila, možda ću znate koliko je to novca. Tako da smatram da to je pravi put. Za ovu priču značajno je to da koristi od razvoja zadruge, pored osnivača, imaju i drugi poljoprivrednici u okruženju. I to ne samo kroz mogućnost da lakše i po boljoj ceni prodaju svoje proizvode. Nas je sedam osnivača je u zadruzi. Svi osnivači su i vlasnici zemlje, imaju svoje malinjake, jagodu. Imamo pčelare, kao što neko imamo i pčelara. Imamo i pčelara koji i malinara, znači kombinovano. I imamo 17 kooperanata. Sa kooperantima sarađujemo na toj bazi da se u principu dajemo im, pošto sam od osnivača zadruge, da kažem zadrugara, imamo dva diplomirana inženjera zaštite bilja, koji su u novom regionu ovdje, da kažem, relativno poznati i stručni. I mi u principu sa kooperantima sarađujemo tako da ih polako, sigurno probamo da dignemo nivo proizvodnje, znači količinu proizvodnje, a da to sve ide u kontrolisanu proizvodnju. I upravo taj napor da tehnološki unaprede proizvodnju ove mačvanske malinare izdvaja iz mora njihovih kolega, koji sva očekivanja od proizvodnje usmjeravaju ka projekciji otkupnih cena, a ne ka podizanju prinosa i kvalitetu maline. Ako imate dobar rod, onak cena igra ulogu, ali može da bude malo i niža. Vi ćete to kompenzujete sa rodom. Ako je rod slab, a je cena slaba, vi nemate ništa. Ja lično mi uvijek kažem, može da bude malo bolja cena, daj Bože da rodi. Jer ako rodi velikim količinama, mi možemo ti u nekoj cenu i da kompenzujemo. Iako Goran reče, ako Bog da, valja primetiti da se ovi malinari ne oslanjaju mnogo na slučaj. Naprotiv, gotovo sve što je u njihovoj moći da obezbede rod, oni su učinili.
O tome najbolje svedoče zasadi u sistemu za navodnjavanje i pod protivgradnim mrežama. Šta im je to ulaganje donelo? Donelo nam je to da u principu povećamo, da kažem, tonažu proizvodnje po hektaru, pošto je to najbitnije. Meni je cilj da postignemo recimo nekih 20 tona po hektaru. Nismo još postigli, ali smo se tu koljemo oko 15, što je realno može da se očekuje, ali nam je cilj visok, pa ćemo vidjeti da ćemo stići, ali mislim da zavisi od godine, ali mora da bude preko 10 tona u svakom slučaju po hektaru. Mora da bude, ispod toga nema realne isplativosti. Zaštitna mreža, pa možda mora i ne mora, sad to su stvari, da li ste u gradonosnom području ili niste, ali ne možete vi da se oslonite da će vas država da brani protivgradnim raketama 100%. Tog nema ništa, mislim, to je filozofija. Znači, vi ako ste u gradonosnom području, ako grad tuče iz godine u godinu, vi morate imate mrežu. A ako nemate mrežu, onak ste vi, treba vas pitati da zašto. Kada se stvori uslovi za zajednički rad, ponekad i poneka različitost u proizvodnji za drugara može da se pokaže kao prednost. Upravo, to je Profi Agrar dobio činjenicom da jedan od osnivača nije gajio samo sortu Vilamet, kao svi ostali za drugari. Tako se pogodilo, nije to bilo da iskreno da kažem u startu planirano, ali se pogodilo da jedan za drugar od nas ima polku. Onak je nama rekli da je pa odlično, imamo Vilamet, on se završava, polako kreće polka i mi u principu možemo preko dužem periodu, par mjeseci, da tržište stabilimo sa malinom. Iako je trenutno sortiment maline u ovoj zadruzi rezultat slučaja, mnogo toga što utiče na njenu efikasnost nije. To najbolje potvrđuje stvaranje mašinskog prstena koji je mnogo novca izbacio iz džepova proizvođača mašina i traktora, ali ga istovremeno ostavio u džepovima udruženih farmera koji su zbog toga u prilici da ulažu u savremenu tehnologiju. Mi u principu traktore koristimo zajedničko, imamo dva traktora, 23 mehanizaciju, ako treba jedan za drugaru, što bi nas trojica uzimali malčer ili zadruga je uzela malčer, kome treba, on ga koristi. Zašto mi da uzmemo, da se kupuju tri atomizera kad je jedan dovoljno? Vi prskate malinu, ne prskate malinu svaki dan, znači uđete mjesečno jedan put ili za cijelu sezonu pet puta, šest, sedam, nije bitno. Pa što bi sada ja dao taj novac. Zamislite nas sedam zadrugara ili šest, svako da da po 2000 evra za malče, 12.000 evra. Mi smo dali 2000 i koristimo ga. Mislim, da li ću ja da koristim danas ili sutra, pa da li se treba biti sam tim, to je sada sitnica. Normalno, neke stvari moraju odmah. To je, ali u principu, nešto što može da se, platforma za mrežu, pa vi mrežu dižete jedan put spuštate. Pa što će vama sada šest platformi po 800.000 evra? Da ću ja da igram mrežu 25. ili 23. Mislim, sve su to tako nebitne stvari koje kad su ljudi razumni, to je to. Ovi zadrugari ubrzo su se uverili da put koji su prepoznali ima još po koju prečicu do cilja. Naime, sami su učinili koliko su mogli da podignu ekonomski potencijal svojih proizvodnji. Ali do željenog pogona za finalizaciju proizvoda pred njima je bilo još mnogo prepreka. Činjenicu da su rešeni i da funkcionišu kao zadruga prepoznala je država, pa su udruženi Slatinci kupili loz za projekat 500 sela, 500 zadruga. Pokazalo se da je njihov bio jedan od dobitnijih. Kad je taj konkurs izašao, bilo je dalje to sada, da budem, da li nije namješteno, da li to nije ovako, ajde da probamo. Bilo je u principu, ajde da probamo pa da vidimo šta će od toga biti. Normalno, mi smo uzeli, znači za drugari, jedan koji se time bavi, koji je baš slučan za to, on je uzeo konkursnu, tu da kažemo, dokumentaciju, tamo vamo drži ne daje. I mi smo već imali u planu da naš proizvod dignemo na neki stepen i nama je u tom momentu samo bili potrebni ovi dehidratori, ovdje što vidite, koji su iz tog konkursa. Mi smo normalno predali biznis plan, šta planiramo da radimo, šta imamo, koliko planiramo da uložimo, šta bi bilo naš ulog u tom priči, šta bi bilo naša to. I bukvalno smo predali dokumentaciju i posle nekog vremena smo pozvani na potpisivanje ugovora i to je bilo realno to. Prošli smo konkurs i dobili smo dva dehidratora vrednosti od 45-6.000 evra. To mi je možda i drago što baš tu nije bilo ni kumovski ni prijateljski veza.
Mi smo se čak i ušli u konkurs sa nadom, dobit ćemo ga, ali ako ga i ne dobijemo, nije ništa strašno, polako. Dehidratori su otvorili novo poglavlje rada ove zadruge. Danas se tu suši voće kao industrijski polufabrikat, ali uskoro će tržište ugledati i prvi finalni proizvod, kugla Princip. Šta od toga imaju ovi ljudi? Što se tiče novčanog predjela, na dobro smo putu. Što se tiče sirovina, mi smo tu smo prvenstveno i krenuli, digli vrednost naše sirovine. Što se tiče poluproizvoda, tu smo da kažem, digli neku vrednost. Finalni proizvod je još u toku. Ovo je nova tehnologija. Mi kad smo ušli, ok, znali smo nešto, a dok se to pokrene, pa dok vi to uradite, pa ovo, znate vi koliko je sirovih tona maline pokvareno, skuvano, otišlo da se, dok se tehnologija ne savlada. Ali u principu, mi smo na tom putu da taj finalni proizvod za koji dan izađe iz ove proizvodnje kao na tržište zvanično i to je to u principu. U svakom slučaju, ovi farmeri za razliku od ogromne većine kolega danas imaju do skoro nezamislivi komfort. Naime, ako je cena sirove maline dobra, prodat će. Ako nije, osušit će je i pretvoriti ili u polufabrikat ili u finalni proizvod i obezbediti znatno viši stepen profitabilnosti. Na izgled, tako jednostavno, a ipak takav raritet u Srbiji. Zato opet moramo da postavimo pitanje toliko puta ponavljeno. Zašto je tako?